Dragi moji, evo napokon sam dobio svoj mobilni telefon od moje kume koja je morala da napravi 500 fotografija i brojevima 500 na terasi. Ona je pravila fotografije i onda sam morao da sačekam da bih ja napravio ovaj vlog i izvestio vas o važnim događajima danas. A događaj danas, o događajima danas malo će vam više pričati Anđa, pošto je ona više upućena šta smo obišli. Anđo, Od početka. od početka. Dobro. Prvo smo igrali igricu ribice na aerodromu. Dobro, nisam baš mislio to od početka. Onda smo imali malo straha u putu zbog turbulencija i zbog nevremena koje nas je pratilo. Međutim, dolaskom u Barcelonu mi smo razbili sve oblake i svu kišu oterali i kad su se pojavile dve plavuše, one su zamenile, jel te, sunce. U prevodu, kada su se Anđa i Jelena pojavile, kiša je netragom nestala iz Barcelona. Tako je. Najpre smo rešili da obiđemo strogi centar grada, čuvenu ulicu La Ramblu, je li tako? Ona je dugačka nekih 1,2 metara. Tu smo videli razne fontane, jato golubova, tu smo naravno naplavili nekoliko snimaka. Inače, ulica je dugačka 1,2 metara, ali Moram samo da prekinem Anđu. Kada Anđa kaže nekoliko snimaka, to znači 80. Potom smo muški deo ekipe ostavile da sede u jednom kafiću da piju kafu, a Jelena i ja da kupimo koji suvenir. One su otišle na pijacu, a jako je važno da znate da je taj kafić Starbucks i da se nalazi bukvalno uz samu pijacu. Izvoli, Anđa. Duž ulice koja se proteže na nekih 1,2 metara, Jelena i ja smo uspele da se izgubimo. I otišle su neverovatno daleko, pri tome uopšte im nije bilo čudno što smo nas dvojica rekli, je baš fino što smo našli kafić koji se nalazi odmah uz pijacu. Dakle, to one, ja mislim da nas nisu ni slušale. Znaš šta je bilo zanimljivo? Da, na toj pijaci su se najviše prodavali sirevi i šunke, kao i razni slatkiši. Elem, ono što nam je zapalo za oko je da je kilogram šunke bio između 200 i 500 evra po kilogramu. To je kilogram, što ima po kilogramu. To znači da Španci imaju izuzetan, kako bih rekao, standard. Tako je. Potom smo bili pored jednog spomenika, on je nalik Vuku Karadžiću. A tako smo ga i nazvali. Tu smo takođe napravili sijaset fotografija i potom smo krenuli ka čuvenoj plaži Barceloneti. Do plaže nismo stigli, ali smo stigli do luke i taman kreće neki brodić u krstarenje tim delom. Naravno, ukrcamo se, deki u svojoj toploj jakni, kao i Veljko. Mi smo im se smejali kada su krenuli iz Beograda u zimskim jaknama, međutim, ispostavi se da su i ovog puta nadmudrili nas dve. Smrzle smo se, elem, sve to smrzavanje ali su lepo izgledale, to je bitno. Tako je, sve to smrzavanje imalo je smisla. Onda smo otišle navodno u šoping, nismo šopingovali zato što je papreno, bar u tom molu, vidjet ćemo nekom drugom. Gde smo još bili, deki? Bili smo u muzeju Picassa. Da, tamo su svi razgledali slike, duboko se udubljujući u svaku od njih. Jelena i ja smo se poneku udubile. Ali smo se fotografisale i onda primetimo mi da nas svi ljudi tu podozrivo gledaju i međutim njima se svidi fotografisanje i onda krene kolektivno fotografisanje po Picassovom muzeju. Što znači da su napravile metež i u Picassovom muzeju. Šta je još zanimljivo? Ja mislim da je to... Ne, pojeo si triangl. Da, pojeo sam. Triangl se zove triangl de crema. Znači, predivno, sa vanilom. A inače, dok smo bili na brodiću, brodić su zadesili neverovatni talasi
i bilo je kao u Luna parku. Veljko i ja smo bili na spratu gore i bilo je stvarno onako zastrašujuće, mislili smo da će nas poobarati u more, njih dve su bile u donjem delu, ali nisu bolje prošle koliko mi se čini, je li Anđe? Tako je, i obišle smo Kolumbov spomenik, to je takođe jedan interes. Ostalo je znači sutra da obiđemo park Citadela i brdo, kako se Lekarma? Da, Baš? da. Ja Ne, mislim da- Monžuik. Tako je. I sutra se javljamo sa novim dogodovštinama. Nadam se da ćemo biti svi skupa, nećemo se pogubiti. Pod uslovom naravno da je sve dugačko 1,5 km, što nažalost nije. Eto, toliko za večerašnje javljanje, a ja sada nastavljam svoju partiju ribica i da pijem kafu na krovu ove divne rezidencije koji je kao u horror filmu, mnogo mi se dopada. Toliko.